Agent Volen je sirov. Hoću. Agent Mag je samo osjećanje. Volim. Ali za akciju sa stilom tu je Agent Möchten. Gospodin uljudnost. On kaže, želeo bih. U restoranu ne budi prost. Kaži, želeo bih pivo. Ili biraš mesto. Želimo do prozora. Ili nudiš. Želiš li kolač? Evo kako to zvuči. Ich möchte ein Bier, bitte. Wir möchten gern am Fenster sitzen. Möchtest du ein Stück Kuchen probieren? A sada, tajna tehnika, stealth. Ako je glagol kretanja ili jela očigledan, Nemci ga prosto progutaju, učine ga nevidljivim. Moram hitno u toalet. Svi znaju da moraš da odeš. Hoćemo u Italiju, zna se da putujemo. Želim kući, zna se da idem. Glagoli nestaju. Ich muss dringend auf die Toilette. Wir wollen nach Italien. Ich möchte jetzt nach Hause. Isto je sa hranom. Ne volim spanać da jedem. Esen se briše. Ili, ne mogu večeras da dođem. Komen se briše. Ich mag keinen Spinat. Ich kann heute Abend nicht. Ali pazi, ako radnja nije očigledna, nema gutanja glagola. Ne smeš loptom, šta? Da se igraš, dobacuješ, šta? Ili trebaš mleko, šta? Da kupiš? Tu glagol mora da ostane. Du darfst hier nicht mit dem Ball spielen. Du sollst Milch kaufen. Kada upoređuješ stvari ili ljude, koristiš als, što znači nego, i koristi se kad je nešto različito. Ili vi, što znači kao i koristi se kad je nešto isto. Ali pazi, oni su kao prilepci. Oni se toliko zalepe za reč da mogu da preskoče glagol i odu na sam kraj rečenice. Pogledaj dobro ovu sliku. Moja baka kuca brže od mene. Ili pevaš glasnije od brata. Ovo od se lepi za glagol i može da stoji iza njega. To je narodski. Meine Oma kann schneller SMS schreiben als ich. Du musst lauter singen als dein Bruder. A šta ako su stvari iste? Koristiš vi. On kuva dobro kao moja mama. I to, kao moja mama vi meine Mutter, može da preskoči glagol i stane na sam kraj rečenice. Er kann so gut kochen wie meine Mutter. Svi agenti su na broju. Elza, daj nam finalni izveštaj. Kako se ovi heroji menjaju kroz lica? Hakovali smo sistem. Kod modalnih glagola oblik za ja i oblik za on su uvek isti. Pauzirajte i naučite tabele. Sada imaš celu ekipu, ali oni moraju da vežbaju. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Linkovi su u opisu. Postani komandant rečenice. To je to, agenti. Modalni glagoli su savladani. Sljedeća lekcija je kreativna. Pravimo Lego kockice. Spajanje reči. Vidimo se. Čus!